dete mu jebem, pa kad ću ti izađem iz ovog zatvora, jebem. Jebem ti zatvor. Gledaj ga ovaj majmun crni, alo? Odakle ti, alo? Alo, vidiš što sam našao? Pa ja ne znam, to je to. Alo bre, odakle ti ovdje debilu? Pa ja bio tu, ja spavao ispred ostalo. Dođi vamo. Alo, ne smijem da idem unutra, već im jebu. Alo, pa kako ti nisi u onom drugom zatvoru? Meni su rekli da su u drugom zatvoru. Pa nisam ja znao, a vidim ostale ti ove naočare. Alo, a gdje su pare? Pare, pa di su pare, kurac pare, pa neću vedu zatvor da nosim pare. Gdje si Napadaj cigana ovog. Udri po glavi. Ja nemam čekić. Sad ću da ga prdršim po babulji. Ej, Pištolj, tatuz. baci. Pištolj sam dobio, idemo. Baci. Pa kako da ga bacim, te gađam u glavu. Dođi, majmune! Jebem li ti dete, ustaj majmune! Ovaj se mu šlogirao. Jebem li mu šlogiranu majku pičku. Ovaj moj zalegao da spava, mamu mu jebem. Alo, desi? Ne znam, ubili te. Ubit će mene. Ubiju te ovi majkinga iz tranđarim ja. Ubili me. Što te ubija jebem li mamu? Evo Erik je poginuo ovdje. A ništa ispustio. Ček, dođi vam. Može se šprinta na shift. Ma nemoj mi reći. Mogu što ne može se izađe, pederi. Alo Mihalo? Alo? Re. Ajde da bijem ovog. Nemam čime ga bijem. Funa. Udri ga. Mamu ti jebem u usta. Ja ovdje dojedem, brate, ja sam gladan. Juri tvoje. Možda nešto možda nađemo u kontejneru, ali dođi vam. Nemo ništa u kontejneru. Jebem ti sto. Da će ovaj da me ubije ako sam ustojim. Ja sam uzeo da jedem. Dođi vira se bijemo ovdje jebalo te jedenje. Dođi vamo bre da pobegnemo. Brate, ja jedem. Ne seri bre, dođi vamo. Dođi vam nešto možda nađemo, ali Dođi, otvorio je ovo oružje, dođi vamo. Otvorit ću, dođi. Pre kurac. Otvorit će sad, stani. Otvori tamo. Ne može, i on će nas uvati ako budemo izašli pička. Ne idi tamo, kako si glup. Ne, pustio nas. Beži. Trči, evo ga ovaj, tek ubijemo. Beži bre, izlazi bre, izašli smo debilu, beži. Ijo. Beži, ajde, napolju smo, beži, alo, ovdje. Pejem se gore, ajde dođi. Gdje si ti gore debilu, ja već. Daj meni da vozim, znam da su oružje. Daj. Ajde. Daj da vozim, znam da su oružje. Sedi, ja znam da vozim. Ne znaš da su gdje oružje, daj vamo bre. Sjebo se. Kako si bre, ti glup, jebote, život, ja mu kažem 10 puta on majmun. I što ovaj debel neće da skače, koji mu kurac? Jo, ovaj auto, znači najgore u istoriji, šta je s ovim autom? Pogledaj, ovo ne može izgore. Ko je ovaj idica sranje jebote, znači. Ajde, idi kod druže, ja bijemo, ajde. Stani bre, pa ne mogu odmah jebem te glup. Ovaj auto najgore. Gdje su pare, ili si dao pare Dao sam, Zlatanu? u bulju si mi pare, pa otko znam gdje su pare? Pa tebi sam dao prema što smo uapsili. Da, mene šta su mene ostavili da živim, jedi go. Tebe su kasnije uapsili. Ne jedi go, ti znaš ti bi u zatvor, idi kure, dođi vam. Skači u travu. Brate, mili. Au bre, šta sad nemamo gršne pare, smo uzeli, sad nemamo ništa. Stvarno si bre, buđo. A ti si, što ste bi uvatili ako ste tako pametan? Ja sam bio pametan. Uzmi ti svoje auto, ja ću da uzem ovaj, ajde. Ono, nešto skliknuo, alo. Stani! Šta pa ti, ajde, sedi. Nešto sam kliknuo bre, neki je Word nešto mi pokazuje. Sedi bre. Nešto sam kliknuo, jebem. Ono, neki kontakt mi pokazuje, šta je bre? Kakve kontakte bre? Neki Interex, nešto, šta je već ovo? Šta je bre? Sad idemo padam u zatvor kao James Bond, aj sad. Aj, uđi u first person mnogo bolje. Ma tebe. Jeste bolje vidiš pušku, vidiš sve. Sad ovdje mora, alo majmun, što udari ovaj debil majke mu kanalje? Ali dođi da ubijemo ovaj, dođi. Ujebe mi ti dete. Aj preskočimo, dođi da preskočimo gore. Pucaju na braću. Jebali te braće, dođi vamo bre, nemoj si glup tako. Što ovaj debil neće skače jebamo? Evo ga. Moj skače, pod ide na kenjanja, ne. Evo ga. Dođi dole, evo ga debil. A nije, ovo je naš. Dođi vamo. Roki, samo roki. Pa nemoj se odrokaš bre, izgubit ću oružje, dođi vamo. Kurac ne može da. Ne može kroz zid, dete mu je. Ništa, čekam ih napolju, ajde. Ja sam našao šta je bre ovo bre.
Ne, ja sam glup. Šta? Svičao sam slučajno tim, ja sam glup. Jebome. A šta mi se pojavilo ovo bre na ekran bre? Šta je ovo bre? Neki brojevi. Da brate, neki word, timing, grafik. To kut, jo, držiš shift, klikni F4. Ili F5 ili F kurac. Šta je ovo? Druže, ovo se još više pojavlja, jebem ti sunce. Pa moraš gasiš, vidi koji si kad gasi. Evo idem F1, evo ga, F2. To je to. Alo, ja sam opet u zatvoru, uapsili me opet. Šta je shift F2, majke ti, ovo što čekaj. Alo, uapsili me opet, ali šta radim? Dobro, boli me bupe, bulja, šta da radim? Jao, za malo dođem do oružje. Otvori molim te, to otvori, Sad ću ja uletim, evo. U Talibanu, jedan, ubiću. Tačno sam znao, serem se usta. Imao sam neki osjećaj, bilo je tamno. Ali ovo je leti, evo. Dolazim, punim, evo ga. Što mi ne daš karticu, jebem tu pištolj. Je otvori. Sad ću da uskočim od VSO. Ule četalo. Ma jebem se chat, ja ubijam. Eto, aj druže, šta sam pao ko pička? Ajde ustaj majmune! Šta ovaj dok ustane? Znaš kada ću ti igram ovu igricu? Nikad više u životu. Gotovo bit ćete. Popusis mi kurac, ceo. Pušiš mi kurac. Mamu ti jebem. Ubili mene. Eto. Jebem, ajde malo sunci. Vat kaže. Mata nam te učmar. Eto. Mate, ti jasno. Alo. O kako nas Roblox ne vano, ja ne znam. Neće, ne brini. Mene nisu banovali za ovih 20 godina što sam. Jo! Ajde, izlazi. Jebali vas crnci uživo. Beži, ali ovaj ne shvata, ne sjori. Ja, kako će preskočiti malo? Merdevine. Ajde. Promaši merdevine, tako je. Kar, evo ga kar. Aj, bosi. Sedi. Sunci, glasi nešto brzo, bog te. I šta će sad radimo, idemo spašavamo našu braću ili? Ne, idemo završiti epizodu. Čim uzmemo oružje, malo izrokamo se to. Ajde. Možemo da drifta, Može kurc. Kad dođem u tebe spremi jedan ladan sok, čuo? Ne, ladnu kiselu vodu, jednu ladnu kiselu vodu spremi, čuo? Nemoj da te sanjam. Ljudi kao što ti on mene iskorišćava. Da, za kiselu vodu. A ja sam dobar čovjek, pa mu ništa ne tražim za zato. A ja mu tražim da ga jebem u dupu uzbrc. Aj, sedi. Stani, izbušit ću ti gume. Sedi. Aj, puš kurac. Čekaj, samo da idem napred, stani. Bok, što brak? Što brak? Brakača, ljudi. Ovo je najjači gameplay ikada. Vamo tere, vamo. Ovaj auto je otišao. Alo, ali mene ne vide, ja sam crn, mene ne vide. Ja sam isto totalno black. Ljuti, lezi. Te leg na kurac. Juj, ne može se leži jebote. Sve, lepo ti kažem, lezi. Ko da me jebu.
Idemo, ovako isto kada ideš u raciju, ovako. U kupleraj. Piše. Koji piše, šta će mi? Uzmi ga. Ne Oh, treba. jebem ti ideja, te nisam uzeo. Nisi ga nema. Evo uspički, a nisi još snaš. Uskaču kupleraj. Ti si ga najebo. Opa, nisi. Koga je? Joj, kako fali dobijem u sisu malo. Ubio sam. Ubio sam ga ja. Uskaču u gunroom, ja sam uskočio u gunroom. Ja nisam, ne mogu. Otvori me, alo. Pa ne mogu, jebot uhapsiš me. Jebe mi mater u pičku. Odjavi video, Mihajlo. Da ne bi razlupao cijelu Ljudi, familiju. vidimo se u sljedećem epizodi. Veliki pozdrav za sve, like, share i subscribe i vidimo se u sljedećem epizodi. Aj, čao. I mene su bili.